Ajde, samo vidim, ne? Evo vam sve. Evo vam sve. Pavliću! Sve si uzeti, nemoj metak buraz. A kaj radiš ti, Lik? Lik moj. Bog ti je, ove gori od mene. Uzmi se sve gori što si sam ja. Tebe moći, prijatelj. Koji je problem? Gdje je nastao kratki spoj? Rega, koja te mala jebe? Gdje nas Koja čeka? te nas jeba? Čekaj, podijeli s nama. polako, ne, idemo i bez onak full puštena. Gdje je puklo? Zašto je puklo? I sad, to je baš dva... Kasnije sad je onda isto. Fascinantno. A? Koja je? Pa, kasnije, da, I isto. sada, to je isto. Ko je ovo lik? Cigare. Čekaj, tebi pun kurac, rekao, daj ne me jebat. Ček jebote, daj ček ti je pun kurac. Samo ću se izljučit, neću izlazit par dana vano da mi glavo da Da snima nekovo ko noćno mora. Ja stanem lik, ja stanem, nekako ja. Stari. Odmori, idi se samo leći. I šta čujem? Lik idemo. I osoba ko ne da napinje, čekaj moram ono govorit situaciju koju ja i ti znamo kad si ono nas izludio skoro. Buraz, ja sam rekao jedan put. Glava me boli od svega, sad mi baš počelo ono boli. Jesi ti od... Našto ček te boli jedino glava? Tvojih ti. Od samog sebe. Da me bar od samog sebe boli, ja bi bio najsretnija osoba sad na svijetu, lik, da me od samog sebe boli. Jampi sam pole, ali imam kogo WC-ova. Lik, daj meni se, lik, ja moram na WC. Pogledajte ovo. Kaj sam mis? Kaj se nas dramatizirat će te buraz. Ko, ti? Kaj ima? Aniš. Droga, alkohol, žene. Lik, to on, lik, Kaj šebat u sobotu? Ono kad imaš koronu pa se bojiš da će te napast. Aj diži se šupčino mala. Bože mi kurac, vagaj se svog kreveta. Bježi odavde, maj. Brš! Napokon čujemo Dražena repu pizdi. Živje. Smeće neobrađeno. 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 Si u redu, gospon. A zašto ti svaki put se moraš prvi napati tako onda sam spavat? I tak se zatepat sa... Sorry gospodine, zaspo sam u 12:30. I ti se mi hvališ. Ne snimaj.